Ponovo sam u Šidu sa svojom novom predstavom, na moje veliko zadovoljstvo. U pitanju je predstava koja se zove Šta ostaje posle zanosa, koja je rađena po tekstovima Isidore Bjelice, takođe je njena dramaturgija i režija. Ovu predstavu smo uradile pre nekoliko meseci i ona je već imala nekoliko izvođenja. Dakle, premijera je bila u Herceg Novom letos, sutradan već u Banja Luci, pred punom salom u Banskom dvoru. Zaista fantastičan je bio i odziv i reakcija publike, što je nama naravno jako važno. Znamo da smo na dobrom putu i da smo uradile pravu stvar. I imala je novosadsku premijeru. Ono što nas očekuje nakon šidske premijere je beogradska premijera, ako Bog da, u martu mesecu. Do tada i posle toga nešto inostranstva, koje nešto je sada se ugovara, a nešto je već ugovoreno i jako se radujemo tome. Meni je veliko zadovoljstvo vratiti se u svoj grad, pogotovo sa ovakvom jednom pričom koja nije samo istorijska priča, nego je priča i o današnjici, odnosno o ženama koje su prolazile i koje prolaze slične situacije koje je prolazila Natalija. Ovo jeste priča, ima jednu težinu, naravno, i kao sama istorijska priča, a i zbog svega onoga što je Natalija doživjela, ali svakako da ima i humora, jednog finog, onako da kažem, prefinjenog humora. I ona, iako je kraljica, takođe je žena bila od krvi i mesa, imala je sve one probleme koje može da ima svaka žena. Ali poruka ove predstave je svakako ljubav i oprost. Dakle, posle svega onoga što nas može zadesiti u životu i na što nismo spremni, a to mogu da budu i veliki izazovi i veliki i neki teški i tragični trenuci, jako je važno izdići se iznad toga, naći način kako to pobediti i kako se suočiti sa jako važan stvar za ovu priču, a to su predrasude. Dakle, kako pobediti te predrasude okoline. Pozivam vas da dođete na moju predstavu u subotu 9. februara u 20 sati. Karte su u prodaji svakog radnog dana, odnosno i u subotu, verujem, prepodne.